О, граждане Босны и Герцеговины! О, Босно! О, босанцы и герцеговцы! Ако смо заборавили, желим да себе и вас подсетим. Нисам чуо да постои српски, хрватски или бошњачки дух. Ал сам чуо да постои босански дух. Сви смо га на овај или онај начин осјетили и доживјели. И у свету сте по њему познати. Зато вам и долазе овдје. Не због Себиља и Калдрме. Наравно, сви имате право на своју нацију, на име свога народа. И то треба свако да поштује. Ако моја браћа по људскости и сада по домовини у Црној Гори кажу да има црногорски језик, то сигурно поштујем душом и моје дијете ће ићи у ту школу и да учи тај језик, ево га учи и прошло се истиће. Знам да је увијек било мржње и зла, али немојте ви бити злочинители, мрзители, осим оног што је свако мрзко. Бјежимо од мржње, неподаштавања и национализма, јер браћа смо људи. Што ће нам нација, језик, религија, па и психологија без духа и душе? Ево, погледајте, шта је направила нација и наука без душе од модерног човјека? Опредметила га, роботизирала га и навила га против брата и другог и другачијег. О, улемо, свештеници, рабини, учењаци, академици, знаственици, сви смо ми добри дијагностичари стања нашег. Али, изгледа да нисмо, можда и нећемо, да будемо у стању попут терапеута. Да будемо терапеути и лјекари свога друштва, а стално кривицу свалјујемо на другог. Окренимо се један другоме, брижљиво и искрено, трагајући добро у сваком. Ево и сада, док сједимо, један поред другог, ми знамо неке слабости и нешто што нам се не свиђа код њега или код ње. Али, нажалост, дешава нам се да то чувамо као доказ против њега или ње, умјесто да тражимо хитну помоћ, ако већ нисмо компетентни ординирати. Ово вам говори човјек албанског поријекла, европљанин, муслиман, босанско-херцеговачког држављанства са црногорским боравком.